doći dan i trenutak kada će ljudi imati svoju slobodu, odnosno slobodu govora i da stanu da kažu da to sam ja. I da imamo prava da kažemo sve što mislimo, a i sve što znamo. Da će doći trenutak kad će se razbiti predrasude u Pirotu i kad će žene javno izaći da kažu o problemima sa kojim se susreću. Jer samo tako se mogu izboriti za svoja prava, za svoj život i za svoju dobrobit. Jer svako ima pravo na život i niko nema pravo da mu oduzme život, osim ako je onaj gore tako rekao. Svi ostali nemaju pravo da nekome uskraćuju pravo na život.